Ja se sjećam kada je mama nam kupila one satove, onaj sa onim digitalnim brojevima, pa znaš, onako stisneš, ono se ni ne vidi, ono svetiljke, nego u mraku mora da se pokriješ. I sad ispred naše kuće je neko brdo. Sad ja izađemo, brat i ja sedimo na stepenice, e kaže, ajde do gore i štopa. I sad ti trčiš, ono je kamenje, to je, Ne paziš da vidi ne se ništa. polomiš, da polomiš nogu, izletiš gore, kaže, 4 minuta, 32 sekunde. Ja kažem, nije tačno, bre, manje, vratim se opet. I tako 20 puta na dan istrčim, kaže, posle spreman si fizički, naravno se spreman fizički. Zahvalimo Nekako, ovaj izumu digitalnog sata za vašu fizičku da, on spremu. je Da, otprilike, dobro.